ste svedoci velike transformacije ovog objekta. Ovo je stari objekat ili vajar. I vidite, ovo je jedan deo je dozida, ali će za neke, ajde, sledeći put kad budete došli, ovde će biti sve lepo urađeno za spavanje. I bit će ovako, ovde jedna velika peć. I to će biti baš onako lepo u tom starom tradicionalnom stilu. Sedete na ove panjeve, panjiće, ujutru, kada još ono sunce taman izlazi, dok svi spavaju i slušate crkut ptica i uživate. Vidite kakav je pogled, ovo drvo ovde ispod, to je lipa i ići ćemo u toku dana do nje, posle da je kasnije tamo da je obiđao. Vidite koliko je ogromna. Lipa je inače u našoj mitologiji sveto drvo. Imaćemo dve mogućnosti večeras, odnosno za spavanje, možete spavati u kući, možete spavati u šatoru. Šator. Sada, prvo i osnovno jeste da, pošto nikad ne znate kako će vreme da bude, znači na planini smo, vreme može da se promeni bukvalno u sekundu. Da vas loše vreme ne bi iznenadilo, jer jednostavno je teško da postavite šator kada pada kiša, je li tako? Mi ćemo sad da uzmemo i da podignemo šator. Uzmete ovako cvet bagrema, otvorite mu skroz, skinete ove latice, vidite, i ostane ovo, tako. I sad polako izvadite to iz tešture, uzmete ovaj donji deo i pojedete. Grozno. Pa nije grozno, ima ukus meda. Kada dođete gore, odnosno kad se spuštate, uvek morate da imate širok stav. Znači, samo sa ovako širokim stavom vi možete da plutate. Jel' okej? Okay? Gde se kreće? Ako budete imali ovakav stav, zanosi vas u stenu. Jel' okej? Okay?
hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Spavam danju, radim noću za gradsku čistoću. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Spavam danju, radim noću za gradsku čistoću. Kolicu prlja, ima dana drlja. Ja sam svoju sreću našao u smeću. Nosim žutu uniformu, ispunjavam radnu normu. Mnogo mrzim zabušante što neće da nose kante. Jer hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Spavam danju, radim noću za gradsku čistoću. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Spavam danju, radim noću za gradsku čistoću. Popriva se ovako, vidite kako se bere. Znači, bere se ispod... Ispod vrha se bere, vidiš? Ovde je uhvatite, ovo je sad mlada kopriva. I uzmete ovako, vidite. Tako. Nice, banalno što nije. I sad kad ste sami u planini, baš kad vam je nešto teško ili tako dalje, ako boli stomak ili nešto, uzmete ovako, protrljate. I ko će probati? To malo pecka. Ja čak će probati. I upaljate. Ne, ali ima ukus, znate čega? Pizza. Znate na što se osjeća? Čokolad. To mi kao prvu. O, to je stvarno pamet. Evo izvoli. Daj Miloša da probu. A mi za njegu ti kao krivijenci stave. Mene je skoro boleo stomak, pre negdje sam bio u prirodi. Nisam imao šta ću i kako ću. I jednostavno uzeo sam malo koprive, tako pojeo i prošao mi stomak. Uroš je problem. Ne, nego zaku kuću, uzeo sam malo hrane. Ti nešto uroš, joj kako sam besan, bolje tako neće problem. Aleksa, ti ti malo koprive. A sad tamo, kad budu samo koprive. Pa znate u čemu su vam bila one palačinke danas? Da smo mi radili u šatu, ne. One palačinke su vam bile s koprivom. Sigurno. Što smo mi radili u šatu? Ko prvo smo vam stavili, zato ste sad tako jaki, možete dijeti. Naš plan je danas bio da napravimo sok od zove. Međutim, taj plan je podložan promenama, s obzirom da zove nema. Pa smo onda pristupili drugom rešenju i rešili da naperemo nanu, koju ovde imamo na imanju, i da napravimo sok od nane. Ovde su moje dva pomoćnika, sa moje desne strane Uroš i sa moje leve strane Željko. I mi ćemo danas prvi put da pravimo sok od nane. Pa ćemo da vidimo na šta će to da izađe. Koristit ćemo tradicionalni recept, potopimo nanu, dodat ćemo sutra šećer, pošto meda nemamo, i onda ćemo da napravimo nanu. Pa ćemo sutra degustiramo i da vidimo kako naša će to učiniti.
Priva, Zova i Nana. Ko Priva? Da. Evo, tako se kako ste peckom ste. Baš je divan sam. Pravili smo ga i bilo bilo jako lepo. Prvi dan smo se spuštali na stenu i pili vodu iz izvora kisele vode. Lepo nam je bilo u kampu. Išli smo na stenu na kojoj smo se spuštali. Kada smo se spuštali, pili smo vodu iz izvora i onda smo došli smo kući i malo smo pričali viceve pa smo legli u šatore da spavamo. Palili smo jednu veliku logorsku vatru i svi skinuli majice pa smo se igrali kao indijanci. Kada smo se vratili, svi smo ručali i igrali smo se. Pa smo sklopili šatore. Čekaj, bilo dobar pasin ili nije? Jeste. E to kazi čovječ! Ajde bre, pusti dene! Kada smo došli kući, bili smo na ekstra pasulju i onda je došao kombi i sad možemo da krenemo. I krenuli smo u obilazak neke ruševine, stare, neke vodenice i posle smo, jedva smo nešto preskočili, nije bilo više puta pa smo morali na potok. Tu smo se svi pomalo pokvasili i svi smo se prisvukli i krenuli smo kući. Sada je došao kombi, možemo da krenemo.